Tanja, nekad je sad razvojni put i šta kažeš nakon slušanja ovih pesama? Stvarno, stvarno dobro, ali još je rano dobilo šta pričamo o tome, jer publika će odlučiti koja im se pesma sviđa i mislim da je to najbitnije. Nije ni bitno da se sviđa kolegama, da li vole, da li ne, najbitnije da li voli naravno. A kad uporediš Tanju sa početka karijere i sada, je li sazrela? Ako je nešto sigurno. Mislim, normalno da je sazrela prošla toliko godina, mislim da je sigurno sazrela i postala jedan... Mislim, ona je bila u početku ozbiljan pevač, ali nekako mislim da je kroz godine sazrela i medijski, i kao ličnost, i mislim da... Koliko se promenila? Mislim da se nije mnogo promenila, mislim da se samo malo izgledala. Jednostavno nije bilo neka pesma sada da bi smo neki što je uzavljali. Ali naravno, ako se nađe neka pesma, naravno što ne, to je super vokal, ja volim što se postiram, pesma se dobro. Ali malo pesma da je uzavljali. I onda tako komentariš što od Zvezde Grada samo ste bili i Bane Vrčin zločili. Da ne moguće da ona... Bane, nisam bio je puna kanta. Da ne moguće da Tanja nije ostvarila kontakt sa svim tim nekadašnjim učiticima. Ne bih mnogo pričao o tome, svako ima svoj obraz. Znači svako ima svoj obraz? Svako ima svoj obraz i to već na njima, da li su došli, da li nisu. Mene tu ne interesuje, ja sam došao, meni je Tanja draga i ja ću uvijek ništa na Tanju kako god me pozove. Tako da ne bih pričao mnogo. Ja ću onda li biš spremno neki novi album ili neki koncert veliki? Pa spremam spremam sada neki kamer, pregovorim. Uglavnom snimam jednu pesmu samostalno, snimam još i dva dueta. Još vam neću otkriti o kome reč, ali naravno, učite i više pozvani. Svakako, vi ste moji prijatelji, naravno. Da li si ti pisao tekstove su te pesme? Nisam, ali na primjer, evo sada je izašao Ivo Živković, novi, i radio sam pesmu sa ovom, sa Stefano Vina Vuma, koja se zove Sve moguće, da sam radio i muziku, i tekst i aranžma, tako da jako lepo prolazi pesma do sada, ja nadam se da će biti... Danas je za tu pesmu rekao da mu je omiljena. Tvoja omiljena, jel? Ne, on je to danas rekao da mu je ta pesma omiljena. Da mu je ta pesma omiljena? Da. Tu pesmu smo pre 7 godina napravili, tako da, evo, sada je ugledala se. Ti si mnogim tvojim kolegama pisao tekstove, imaš neki najdraži tebi? Pa moram da ti ispravim, nisam pisao tekstove, pisao sam muziku i pisao sam uglavnom aranžmane, to je strane aranžmane. Ne radim često tekstove, ali kada to uradim, ono, imaš neke obiljene? Imam, ali to je duet u pitanju koji će tek izaći. Sigurno je jedan tekst koji sam, sigurno najbolji tekst koji sam napisao. Joce, kako je raditi grand produkciju kao Tona? Znam si neko vreme raditi u bilo korona? Mogu da ti kažem da je to jedno za mene jako lepo iskustvo i svi ti ljudi tamo su mi jako dragi i ne znam što da kažem, sem da se još jednom zahvalim svim tim ljudima i... Kako je reagovao Saša kad si ti došao prvi? Ili su te oni pozvali? Saša se bavi drugim stvarima. Znaš kako je to u velikom firmi. Znači svako ima svoje zaduženje. Njemu je bilo onako malo čudno što sam se našao u toj uluzi s obzirom da sam potekao iz Zvezde Granda i da sam pevao. Ali takva situacija je bila kakva jeste, snašao sam se kako sam znao i umeo. I drago mi je bilo da sam se snašao, da sam bio i dalje. A kako misli sad Saša Popović Grand, hoćete li se okupiti za 20 godina? Jel se planira nešto, neki susret? E to ne znam, ali bilo bi jako lepo da se okupimo svi zajedno i da napravimo jedno, da kažem, obeležavanje tih Zvezde Granda i godišnjicu i da se skupimo sve kolege onako i da napravimo jedno dobro lepo življenje. Već sam komentarisao tu priču, verovatno mi je trebalo za neku priču, za reakciju. Ja niti ne budu, niti poznajem, iskreno niti budu bio sa velikom, jer nije partija. Ali svakako za lepe ljude se lepe i priče. Ti si večeras došao sa prelepom biljetom, kažem nešto o vašoj vezi, koji su traje. Nadam se da će doći uskoro kada ćete vidjeti. Možda je vidjela da je kamera u da, pa lepo nam je. Za sada nam je stvarno jako lepo i ne bi ništa više o tome rekao sam da sada sve. Sad bi nam ispričao kako
Pa upoznali smo se sticom okolnosti jer i ona je koleginica, pa eto, upoznali smo se na... Mi se znamo već dugo godina, ali da kažemo koliko smo kontakt kada smo trebali da radimo zajedno i eto tako, jedno malo po malo. Znači da nastupate zajedno? Da, nastupali smo zajedno i još uvek u nekom, i nekom, na nekom sitom nastupamo zajedno. Tako da, sada to je... Da li je malo ljubomorno kada ti prelaze devojke? Ja, i svaka žena normalno. Da li si ti ljubomorno? Da li svaka muška? Udari li neke restrikcije, pa smete što ne smete? Mislim da u odnosu dvoje normalnih ljudi nema restrikcije. Možeš samo ulazi, umržiš slobodu i da jednostavno podržiš to. A ako je čovjek normalan, nema ti šta da tu zabranjuješ restrikcije i šta god, da daš. Ne postižeš ništa time, jednostavno samo mogu da budu veći problemi. Čak se, mi smo Srbi tako da čak i nekad radimo nešto u inata. Nikakve restrikcije ljubav. Može samo biti poštovanje, ljubav i respekt. Da li bi karijeru radio na neki drugačiji način? Ne bi, misliš, ako misliš na skandale, na neke druge zaobilaze. U budućnosti kada postaneš otac, hoćeš više posvetiti pažnju porodici ili i zapostaviti malo karijeru ili kako? Znaš kako? Ovo je moje mišljenje, mislim da je uloga svakog muškarca u stvari da ima svoju porodicu. Meni je to pre svega najbitnije, to je karijera pre svega, da ima svoju porodicu i da se o moje porodice brine. Naravno, onda dolazi druga pitanja, kako će da se brineš u porodici. I naravno, tu muškarac mora da bude muškarac i da nazi sve što je potrebno da obezbedi svoju porodicu, da im olakša ovaj život koji je inače. Mislim da je to uloga svakog muškarca, roditelja, a naravno posao dolazi posle toga, jer to je samo jedan segment života dok ti obezbeđuješ svoju porodicu, da je lepo, a naravno. Eto, hvala ti mnogo.